imamo na vezi Vladimira Milića u Šangaju. Je li prošla korona u Šangaju? Ili Kina lansira novi talas korone? Govorilo se da je luka u Šangaju zatvorena, da nema čipova za nemačku automobilsku industriju. Šta se dešava? Korona je i dalje prisutna u Kini. Šangaj je i dalje u karantinu, manje više situacija napreduje, ali polako. Možemo kažemo da je postepeno glavna reč koja se očekuje, kako očekujemo da izgleda napredak. Ekonomija i, mislim, ceo Šangaj bi trebao da se otvori tokom juna, ali je i dalje nejasno da li, kog juna će to biti. Tako da, je li to ove godine ili ko zna koje godine? Pa očekujemo da bude ove godine, ali nadamo se da kad se otvori da neće ponovo da se zatvori ove, što je mogućnost ako se virus vrati. Pre nekih mjesec dana je bilo prosečno preko 20.000 obolelih dnevno, u posljednjih 7 dana je to spalo ispod 100 obolelih dnevno. Tako da možemo da negde konstatujemo da je virus stavljen pod kontrolu, ali ovim, da kažemo, jednim teškim karantinom, koji nije naravno ostvariv na duže vreme. On traje već 2 meseca i vidimo da su ekonomski efekti katastrofalni. Li Keqiang, premijer Kine, je prošle nedelje imao jedan sastanak sa 100.000 učesnika, gde su bili da kažemo, članovi iz svih provincija i svih manjih okruga, gde je skrenuta pažnja i da kažem, gde se diskutovalo o merama da se oživi ekonomija. Dakle, najverovatnije u drugom kvartalu će rast biti negativan, što je, da kažemo, drugi put za poslednjih 20 godina. Tako da situacija je zaista nesvakidašnja ovde. Jesi u Kini komentariše bilo šta o tome da je nemačka automobilska industrija stala, da se čekaju čipovi iz Kine i da je to zato što je zatvorena luka u Šangaju? Je to istina uopšte ili novine pišu? Luka polako pokušava da se restartuje, ali ona je bila isto zatvorena. Tako da velika je gužva, naravno, kada je u pitanju automobilska industrija, Kina možda ima više briga kada je njena industrija u pitanju, jer recimo prošlog meseca u Šangaju nije prodato ni jedno vozilo, što je za grad od 25 miliona nezamislivo, ali nije prodato ni jedno vozilo, kažemo, zbog karantina, zato što niko nije mogao ni da izlazi napolje. E sada, redovi su veliki kada je luka u pitanju, radi je usporeno, ali pokušava da se restartuje proizvodnja. Od 1. juna je rečeno da će pokušati da se ubrza to, da više neće biti, da kažemo, nekih posebnih propisa koje će firme morati da ispune da bi mogli da se otvore. Tako da očekuje se da će biti olakšano funkcionisanje i da će se ekonomska aktivnost nastaviti, ali sve to ukoliko se virus ne vrati. Dakle, ako se vrati, ne odustaje se od nulte politike COVID-a, dakle, zatvaranje će biti ponovo. Tako da to je neki rizik sada sa kojim sve firme moraju da računaju da će morati da funkcionišu. Kad si poslednji put izašao napolje? Pa mi možemo sada da izlazimo napolje, ali samo da se krećemo u okviru ovog našeg rezidencijalnog dela. Dakle, ne možemo i dalje veći deo grada ne može da izlazi na ulicu, javni prevoz i dalje ne funkcioniše ili funkcioniše samo par linija. I dalje je za taksiste potrebna posebna dozvola da bi mogli da rade, ali očekuje se od 1. juna da to kreće polako da se menja. Da li u Kini postoje teorije zavere koje su jako popularne u Evropi, u Americi, da neki tajni centri moći uništavaju čovečanstvo? Red korone, red rata u Ukrajini. Pa opet korona iz Kine. Uglavnom ne. Pa možemo, jeste korona došla iz Kine, ali da kažemo to je slučajnost, nema tu neke veće zavere, niti je to bilo kome u cilju da se desi odavde. Kina je više zainteresovana za ekonomiju, za saradnju, za trgovinu, tako da sve ove krize ne idu u prilog toga. Tako da nije to sigurno u Kini. Kažu da će vreme i budućnost pokazati da je Kina na pravoj strani i ona
nije baš tako nedvosmislena kad podržava Rusiju i kad osuđuje Zapad u ratu Ukrajini. Pa Kina se osjeća pritisnutom na Pacifiku i od strane Amerike i onda ima razumevanje za ruske argumente. Evo, baš prošle nedelje je Biden bio na svojoj prvoj turneji od kada je, znači u poslednjih godinu i po dana skoro od kada je postao predsednik. Posetio je Japan gde je imao izjavu da će vojno braniti Tajvan, što je jako negativno dočekano ovde. Posetio je Južnu Koreju, obelodanio je nešto što se zove Indo-Pacifički ekonomski okvir, u kome treba da bude Amerika i 12 zemalja jugoistočne Azije, dakle praktično sve zemlje osim Kine, Mjenmara, Kambodže i Laosa. Kina to vidi da je direktno usmereno protiv nje, sa idejom da se ograniči njen ekonomski razvoj. Na otvaranju tog Indo-Pacifičkog ekonomskog okvira rečeno je da oni predstavljaju 40% svetske ekonomije i da je ideja da se uspostave standardi koji bi se dogovorili među njima, a onda da Kina doživljava nametnuli njoj, da li ekonomski, da li društveni. Tako da ove nedelje smo imali jak odgovor Kine, gde su oni prvi put pokušali da prebace loptu iz svog nekog iz svoje jugoistočne Azije u Južni Pacifik, gde je Wang Yi, ministar inostranih poslova, trenutno na turi po tim malim ostrovima u Južnom Pacifiku. Najpoznatiji bi možda bio Fiji ili Samoa, gde pokušavaju da naprave neku institucionalnu saradnju sa njima i da prebace loptu više ka Americi. Postoji li strah u Kini da je Kina sledeća posle napada na Rusiju? Evidentno je da Amerikanci prave vojni kordon prema Kini u Indo-Pacifiku, od Australije do Filipina i tih malih ostrva na Tihom okeanu, Koreje. Kako Kinezi na to reaguju? Pa evo, videli smo kako reaguju, gde pokušavaju da sa jedne strane pomere taj neki sukob, da otvore možda neko novo mesto u Južnom Pacifiku. Sa druge strane, pokušavaju kroz ekonomsku saradnju najviše da vežu region za sebe, kroz različite trgovinske sporazume. Kina je danas najveći trgovinski partner praktično svih zemalja jugoistočne Azije. Osjeća se pritisnutom od Sjedinjenih Američkih Država, osjeća da će u budućnosti ovaj rivalitet samo da se intenzivira i pokušava negde, ali najpre ekonomskim sredstvima, da ojača svoje veze sa drugim zemljama kako bi mogla da utiče na njih i kako bi se oduprla tom nekom pritisku Sjedinjenih Američkih Država. Hvala, čućemo se ovih dana.